Od uvijek mi je Lamborghini bio draži od Ferrarija. Ne znam što, verovatno zbog priče koju ste verovatno svi čuli da je jedan proizvođač traktora privatno vozio Ferrari, otišao kod tada Enza Ferrarija i rekao mu da mu automobili nisu baš najbolji, da on ima rešenje da se uklone ti problemi i ovaj ga je odbio. Iz njegovog inata on je počeo da pravi Lamborghini. Baš zbog tog filma koji se trenutno emituje u Cinestaru, mi smo uz pomoć TST autosalona i Kidsville autosalona dovezli jedan Aventador, i to ne običan Aventador, nego Aventador S. Kasnije ćemo da fotkamo ovaj automobil, ali greota bi bila da ne napravimo neki kratak video s obzirom da je ovaj automobil tu svega par dana i da se vraća kasnije odakle je došao, nećemo da odajemo njegovu lokaciju, neka ostane tajna. U svakom slučaju Aventador S, nisam još vidio ni jedan u Beogradu, bio je neki običan Aventador, Aventador Roadster, a bili su u prolazu i par oni SVJ, što se kaže, modeli sa vrha liste. Ovaj je restilizovan neke 2018. godine i baš ovaj automobil je 2018. godište, vožen je dosta, s obzirom da je prešao 50.000 km. Uglavnom ovakvi automobili pređu 5-6.000 km, stoje u garaži i koriste se isključivo vikendom. S verzija je mnogo unapređenija od obične. Ukratko u brojkama da vas ne bi smarali, V12 motor, atmosfera, 690 N, 730 konja, od 0 do 100 2.9, od 0 do 200 8.8 sekundi. Nemoj da rimujete, ali to su brutalne performanse i ono što je meni, da kažem, lepše i bolje od svih tih performansi je njegov izgled. Ovo je umetničko delo. Bukvalno bi mogao da ga gledam satima, ga parkiram u dnevnu sobu i tu da stoji. Naravno, morao bi ponekad da ga provozam, ali s obzirom kako se vozi, izlazak i ulazak u ovu garažu gde smo došli, to je pakao života, treba jedno 3 osobe sa strane da gledaju, pošto je auto širok preko 2 metra. I onda imate bukvalno povoliko s leve i desne strane, svi mi navigiraju, ti ništa ne vidiš i ono kao prošao. Srećom ima nose lift opciju, sad je spuštena, ali na dugme se podigne nos automobila, pa bar ovi clearance nije problem za ovih pregiba kad silazimo na -1, -2 u garaži. Ali širina, pa kao. Nisu svi prevozi predodređeni da budu voženi svaki dan, kao što je, na primjer, Porsche 911. Njega sedneš, voziš, možeš na pijacu, možeš na stazu, možeš gde hoćeš. Ovaj automobil ima taj X faktor i on je specijalan. Kad god sedneš u njega, mora malo strah da te prođe, da li ćeš očešati felnu ili ćeš udariti negde. Nije nikako za podneblje u kome živimo, ali opet bio sam u Monte Carlo gde bi ovaj automobil trebao da bude svaki dan viđen, čak nije ni tamo jer Monako je uzak i ulice su isto raskopane kao kod nas. Tako da ne znam za koje uopšte namene je ovaj auto namenjen, možda za spotove ovih američkih repera, pošto svako ima po jedan. Drake ima jedan, 69 ima jedan, ne znam, Cardi B ima jedan. Bukvalno aksesuar, kao sat, kao cipele, kao šta god. Kad već pričamo o tome koga su ima, važno je napomenuti cenu ovog automobila, koja je između 350 i 400 hiljada evra i zbog toga ovaj automobil nećemo izvesti danas na ulicu. Mislim, hoćemo malo da ga isturamo čisto, jer je greota da ne čujete zvuk ovog V12 motora, ali nećemo se upuštati u neku dalju vožnju, jer pod 1, auto nije naš, pod 2, ne možemo da priuštimo da mu se bilo šta desi i pod 3, na strane tablice. Tako da 3 od 3, svaka košta mnogo, nećemo to da radimo. Da ne bude samo hejt da ovaj automobil uopšte nije lak za vožnju, imamo jednu olakšicu kod ove S verzije, a to je zakretanje zadnjih točkova. Tako da je lakše manevrisati, ali i dalje preglednost 0 poena. Imamo ove velike usisnike za usisavanje
malih automobila, tipa Fiat 500, ovde se usisa vrlo lako. Ovde su takođe neki usisnici usmerivači vazduha. Bukvalno ceo auto ima neke oštre linije, dizajnerski, klasičan Lamborghini. On je nasledio Murcielaga koji je nasledio Diabla, tako da ovi automobili ne izlaze tako često, već u nekih, mislim da je prvi Aventador izašao 2011. što je već sada preko 10 godina. Sad se, ja mislim, očekuje neki novi. Sljedeći detalj koji karakteriše Aventador je lampa vrata. Od ovoga je sve počelo. Ne znam zašto pišti, verovatno zato što je Italijan, tako oni vole, ali ono što želim da vam pokažem je motor. Treba zavući ruku ovde skroz iza, što nije baš tako lako. Morate imate fleksibilne zglobove. Evo ga. Ostavit ćemo vrata, jako lepo izgleda. Da biste bolje videli, pošto nalazim u garaži, upalit ću blic od telefona. Znači ovdje imamo čep za dosipanje ulja. I šta je jako interesantno? Što, kad je ovo zatvoreno, taj čep je dostupan. Što meni lično govori samo jedno, da ovaj auto troši ulje. Ogroman motor, 12 cilindara, klasično za Lamborghini je to da na bloku, odnosno poklopcu motora, ovde piše red paljenja, koji cilindar kada pali, 1, 12, 4, 3 i tako dalje. Ovde imamo kao neki roll bar, kako bi šasija bila učvršćena. Ovo je karbonska šasija, sve je ultra lagano i mnogo mi se sviđa što je ceo motor ovako, hajde da kažem, vidljiv. Bukvalno je ovo neki show car, možeš da otvoriš ovo i da mu se diviš. Jako interesantna stvar u ovom motornom prostoru je kako stoje amortizeri, oni stoje ovako. To je nalik na trkačke automobile. To je još jedan detalj koji ne viđamo svaki dan. Ništa. Motor. Zatvorit ćemo ovo. Iz ovog ugla mi je automobil možda čak i najlepši. Pogledaj ti ovaj nepotreban dizajn, ali toliko savršen. To mogu samo Italijani da postignu. Čak i čep od rezervoara ima neki čudan. Piše Lamborghini. Sve je nekako... Ne znam kako bi opisao. Uvijek je problem dočarati nečiji dizajn, ali umetnost jednom rečju. I sviđa mi se kombinacija što je beo, uglavnom ove automobile vidimo u nekoj jarkoj boji, žutoj, zelenoj, tako da je beo onako, belo je malo suptilnije, ali svaka linija baš dođe do izražaja. Fotogeničan je auto. Voleo bih opet, želje su jedno, mogućnosti drugo, da odem negde na otvoreni put, ono cela pustoš i da se fotka automobil, međutim morat ćemo da se zadovoljimo u ovom garažu. Ali te fotke i ceo taj jedi ćete gledati u jednom bonus videu i možda potencijalno novom serijalu koji ćemo da otpočnemo od početka sledećeg meseca, odnosno 2023. godine. Da pređemo u interijer automobila, pošto ako ste mislili da je automobil lud s polja, tek je unutra sve konfuzno, ludo i nije lako za upotrebu. Ako vas zanima kako ključ izgleda, to je ključ, podsjeća na Audi, ipak je ovaj automobil iz Volkswagen familije. I imamo dugme za zaključavanje, dugme za uključavanje i dugme za ne znam šta, pošto ništa nije nacrtano. Da vidimo da li je gepek ovog automobila, prtljažni prostor, takozvani, veći nego u Porscheu. Opa. Ovo su sva ona pitanja koja niko ne pita, ali ti ipak odgovoriš. Pa manji je. Manji je širije, ali je plići i uži. Može stane jedna torba. E sad, pošto je znak auta na braniku, a ne ovde, ja ne znam gde ja stisnem da zatvorim haubu. Neka bude da je tako. Evo ga opet pišti. Italijan. Kad sednem u automobil imam utisak kao da sam u nekom borbenom avionu, zato što ovo digneš i onda pališ automobil, ali pre nego što ga upalimo daćemo kontakt. Verovatno će opet da pišti. A što pištiš? Što?
zato što ručna nije bila povučena, on je pištao u slučaju da ne ode negde. Mučenik, samo da smanjimo ovu klimu. Elem, pošto je ovo S verzija, razlikuje ga to što ima digitalni kokpit ovde i ima neke nove režime vožnje, a to je ovaj ovde Ego. Ovaj auto ima svoj Ego i taj mod vožnje označava da možete da ga vi prilagodite kako vam odgovara. Pored Strada, to je ulična verzija, odnosno za svaki dan, najpitomije u tom režimu, sport, sama reč kaže malo sport, i Corsa je ono za stazu. Ostatak ovog infotainmenta, ovo se vidi odmah da je u pitanju Audi i to zastareli Audi, mada opet ne kupuješ ovaj auto da bi gledao filmove i imao lepu grafiku, već da bi uživao u vožnji. Sedišta, tvrda, pozicija sedenja čudna, jako malo prostora ima za glavu i generalno mislim da sam ja veličina čoveka koji je knap za ovaj automobil, imam 183, nisam toliko visok, ali već neko od 190 bi se teže snašao u njemu. Kokpit pregledan, grafika vrhunska, mnogo mi se sviđa dizajn koji su koristili za ovaj ekran i generalno ceo font ovih oznaka što piše Strava. U prvu brzinu kad se automobil upali, jer ako ga sad upalim nećete me ništa čuti, stisnete ovde 1, on je sad ubacio u brzinu, to ćemo da izbacimo iz brzine tako što stisnemo ove dve plus i minus i on izbaci iz brzine. Rikverc se ubacuje na ovo dugme, manualni režim ovde, ručna je tu, prozori se otvaraju i zatvaraju ovde gore. Na ovo dugme do prozora se podiže nos automobila kako bi lakše savladao prepreke, o tome smo već pričali. Kontrola stabilnosti, 4 migavca, parking senzori, start-stop sistem, da ovaj auto ima i start-stop sistem. Osjećam da ceo taj start-stop sistem koji je ugrađen na ovaj V12 motor je kao 1.2 u Fiatu 500. Ali dobro, o tom potom. Grejanje sedišta, klimatizacija, muzika i to je to. Ovde imamo, prikazuje da je airbag za suvozača isključen. Zašto je to tako, ne znam. Kožna tabla, Alcantara nebo, Alcantara pragovi, Aventador logo na pragu automobila. To su sve stvari koje se nalaze u kokpitu. Stvarno želim da što više vam prikažem ovaj automobil jer, kao što sam rekao, ko zna kada će Aventador doći ponovo u Beograd i imat ćemo priliku ovako da ga snimimo. Vrata se otvaraju ovde, isto ima dugme slično kao za otvaranje zadnjeg poklopca motora. Mislim da je vreme da čujemo zvuk ovog automobila. Kočnica. Ovo je normalan režim vožnje. Kad ubacimo u Corsa, on promeni ceo ovaj displej ovde ispred mene i zvuk je mnogo strašniji. Ugasit ćemo auto da ne bi aktivirali protivpožarni sistem ovde. Verovatno je ovo sada potrošilo jedno 5 litara benzina. Ali takav je, to je Lambo, tako mora, ne može drugačije. I ovaj suncobran je zanimljiv zato što se ovako otvara, tako da sigurno ste videli onaj klip kao žene stave ovako na pola i onda preklope i ako je on vraćen na mesto sutra, znači da se vozila neka druga dama u autu. To kod ovog auta ne može da se uradi, zato što se uvek vidi da li je zatvoren ili otvoren. Jedan plus za švalere koji gledaju Lamborghinija kao svoj auto za pecanje. I za kraj ostavili smo zadnji kraj automobila koji je karakterističan po ovim štop svetlima koji su u nekom Lamborghini logu, tako ćemo da ih nazovemo. Verovatno ima i stručan termin, napišite u komentarima ako znate. I pored toga imamo veliki zadnji difuzor i centralno postavljen izduv, odnosno 3 izduva pošto ima, to je trocevka, tako ćemo je nazvati. Idemo sada da upalimo automobil, da izađemo iz ove garaže i napolju, na čistini, pošto ovde previše odzvanja, da isturamo malo automobil, da čujete pravu notu Lamborghinija V12.
Obavezno lupite subscribe, lajkujte ovaj video ako vam se svideo, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. I ne zaboravite, Sinestar, Ada Mol ili bilo koji Sinestar u Srbiji, film o Lamborghiniju, cijela priča lepo ispričana, trebalo bi to da odete i pogledate, bar vi koji se ložite na automobile. Pozdrav!